Pitam se šta nas čeka? Pileće batake, super, obožavam ih. Bitno je ne zaboraviti dodati sos. Sa njim će biti mnogo ukusnije. U stvari ne mislim tako. Kakav ukusan kukuruz. U njemu definitivno nema nikakvog ulova. Mislim da u mom soku isto. Pogledajte šta imam. Onda ti počni. U redu. Čudno, zašto se moj sok ne lije? Izgleda da nije tečan. Šta da radim sada? Jao, pa to je žele. Ups, slučajno sam pogodio sebe u čelo. Ponašaj se pristojnije, John. A još bolje daj nama malo. Slažem se sa Mirandom. Sklonite se, neću vam ništa dati. Kako si grub. Nećemo ti to zaboraviti. Pa dobro, a sad mi ne smetajte da uživam u svojoj hrani. Gotovo? Završio sam. Nije bilo teško. Imaš odličan apetit. Sad je red na Emu. Zapravo ne bih htjela da probam svoj ljuti sos. Pretvorit ću se da ga sipam na piletinu, a zapravo neću. Ne, takav trik neće proći sa nama. Hajde, Ema. Od ovog sosa ide dim. Sigurno sam da je veoma ljut. Jao, pogledajte na batu koju bila vatra. To neće biti lako, ali moram to da uradim. Samo ću zamisliti da je to obična piletina bez ljutog sosa. Ne, to nije pomoglo. Gorim. U pomoć. Ema, ne okreće se ka nama. Šta je to? Šta se dešava sa kukuruzom? Jao, pretvara se u kokice. Da li niste ništa zaboravili možda? Polako, Ema, sve je pod kontrolom. Ugasio sam te. Odmah si trebao, hvala, John. Jao, spalila sam pileće batake. A ja sad imam kokice, u svemu treba tražiti prednosti. Kako su hrskali, super. Oduševljena sam. Hoćemo i mi da probamo? Kako da ne? Sklonite ruke. Neću vam dati. Pogledaj, John. Mirandine uši su postale žute. Zašto me tako gledate? I vaši uši su se obojili? Jao, neočekivano. Da vidimo šta nas čeka ovog puta. Crvena žvaka sa ukusom jagode? Baš lepo iznenađenje. Kako lepo miriše. Žvaka je mala, a moja lubenica je ogromna. Vidim da ste imali sreće. Što se ne može reći o meni? Ovo je časa sa živim crvima. Prijatno, Miranda. Hajde, otvori usta. Skloni to odmah, neću jesti žive crve. Nemaš izbora, zato ti savjetujem da požuriš. Hvala, ali tvoj savjet mi neće pomoći. Nije mi lakše od njega. Samo ću zamisliti da je to nešto ukusno. Juj, kako gadno. Moja fantazija uopšte ne radi. Gotovo, dosta mi je. Ne može se predati na pola puta. Moraš da završiš ovo. Eto, još jedan glupi savjet. John, ti mi ne pomažeš, a naprotiv sve pogoršavaš. Ovi crvi mi se kreću ustima. Ne mogu to da podnesem. Kako to radiš, ludilo? Mi to ne bi mogli. Pamtit ću taj užas do kraja života. Nikad nisam jela nešto gore od toga. O ne, crvi mi se zaglavili u grlu. Ne mogu da dišem. Nije trebalo da mi ih pljuš u lice. Žao mi, nisam namjerno. Računaj da je to bio znak da možeš da kreneš. Hvala, Miranda, već sam podelio lubenicu na 2 dela, sad je mogu jesti. Kako je mirisna. Ovaj miris me podsjeća na leto. Žao mi da ti kažem to, John, ali crvena je moja boja, a unutra je lubenica baš te boje. Ja ću je pojesti. Ostavit ću ti zelene kore. Ali to nije fair. Ja sam dobio lubenicu. Život nije fair, da, prihvati to. Eto, možeš uzeti kore. Ne zahvaljuj mi se. Koščice mi također nisu potrebne. Izvoli. Završili smo s tobom. Varaš me. Ove kore su tako gorke. Neću ih jesti. U redu, kako hoćeš, ne teram te. To je već previše. Prestani da me gađaš korama, Ema. Miranda, u tome nema ništa smešno. Prijatelji, tako ste smešni. Pući ću od smeha. Zbog vas malo nisam zaboravila na svoju žvaku. Eto, opet je dobila sve najlepše.
Nemojte mi zavidjeti, bolje pogledajte kako ću duvati balone. Odlično, vreme da naučimo Emu pameti. Sad ćemo joj se osvetiti. Ne vidim ništa. Ko mi je probušio balon? Crvena boja ti baš lepo stoji, Ema. Jo, naši vratovi su se obojili. Mamice, to je rak. Kako je strašan, plašim se ga. Stavit ću ga na mjesto. Ti bar razumeš šta si dobila, ja nemam pojma, ali izgleda super. Osjećam miris prženog krompira, super. Konačno ću moći lepo da jedem. Onda počni, Miranda, puštamo te. Ponekad ste tako ljubazni. Krompirići su tako topli, kao da su upravo izvađeni iz peći. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem cijel tanjir. Vreme da se i ja pobrinem za svoju hranu. O, to je slatka lizalica, da vidimo šta je unutra. Izgleda da su to pucketave bombone. O da, sa njima će lizalica biti još lepša. Treba mi još više bombona. To nije fair, svi osim mene su dobili ukusne stvari, a ja moram da jedem ovog strašnog kraba. Probat ću da ga zagrizem. Kako tvrdo. Posjetila me je genijalna misao. Obožavam pomfrit, ovo je najbolja hrana. Čudno, gdje mi je tanjir nestao? Ne osjećam ga. Ema, jesi li ga ti uzela? Nisam ja, nego moj rak. Izvini, nisam mogla da ga zaustavim. Prestani da pričaš gluposti. Odmah mi vrati krompir. Izgleda da će biti nešto zanimljivo. U redu. Uzmi svoj krompir, a ja ću ponovo probati da zagrizem raka. Šta to radiš? Kuvam, ovaj put ga neću jesti sirovim. Pa to je genijalno. Dobro si to izmislila, Ema. O ne, opekla sam prst. Kako vruće, moram da duvam na njega. Dobro je što imam ovo, sad ću lako izvaditi raka iz vode. Kakav miris. Sigurna sam da će mi se dopasti njegov ukus. Ema, nismo znali da znaš tako dobro da kuvaš. Možemo li da probamo? Naravno da ne. Nemojte ni tražiti. Ja sam spremila ovog raka i ja ću ga jesti. Baš je ukusan sada. Ovdje je puno mesa. To je super. Baš mi se sviđa. Želim još. Dobro je što je ostalo još mnogo. Ispada da ja jako volim meso rakova. Pa izgleda da su svi zadovoljni. Jao, šta je sa našim nosovima? Obojili su se. Ja ću prvo otvoriti. Opa, dobila sam krofnu. Kako je lepa. Taman sam razmišljala o desertu. Napokon ću pojesti nešto slatko. Slatka lizalica, super. A šta je nutra? Škorpion. Tanjir sa bombonama. Kako je lijep. Miranda, imamo red. Ja sam prva. Zar ne vidiš da već jedem krofnu? Kako je slatka i mekana. Ne mogu ovo da gledam. Daj mi malo, Ema. Šta si uradio? Zbog tebe sam ujela prst. Izvini, sad ću ti pomoći. Evo, stavi flaster. Bolje ti. Krofna još nikad nije bila tako blizu. Kako je lepa, blago meni. Nisam se nadao da će mi se toliko posrećiti. Ups, zamalo nisam zaboravio na flaster. Hvala što si mi pomogao. Ali gdje je moja krofna? John, imaš li šta da kažeš? U stvari kasno je već. Ne želim ništa da čujem. Jedi svoju glupu lizalicu. Šta to radiš, Ema? To je već previše. Lizalice, baš ukusna. Nije tako gadna kao što sam mislio. Fuj, kako to jedeš? A meni se sviđa. To je obična karamela. Ukusna je. O ne, zaboravio sam na nešto važno. Izgleda da imam škorpiona u ustima. Kakav užas, sklonite ga. Izbaci ga. Kako si nas uplašio? U redu, sad ja. Već dugo želim da probam svoje bombone. Ova je bila zelena, znači da je za mene. Ova je crvena, onda je moja. To nije fair. Uzimate sve moje slatkiše. Morat ću da vas naučim pameti. Spremite se. Uskoro će dobiti toliko bombone koliko nikad u životu niste vidjeli. Šta to radiš, Miranda? Skloni pračku. Nema šanse, snalazite se kako znate. Srećno! Ema, mislim da treba da hvatamo bombone u stima. To je najbolje rješenje.
Joj, izgleda da nije više ostalo bombona. Moram da nabavim još. Žuta bombona! Ne mogu da verujem. Napokon ću moći da je probam. Koliko sam dugo čekala ovaj trenutak. Kakva je, Miranda? Jel ti se sviđa? Da. Usput, naše ruke se obojili. Ja ću prva skinuti poklopac. Gumeni medo. Kako je velik. Super. I malo si sreće. Čestitam. Najviše volim žele od jagoda. Moram odmah da probam. Neće. Morat ću nešto da smislim. Imam ideju. Vidim pukotinu, moram je iskoristiti. Odlično, sad imam veliko pače žele koji mogu lako zagristi. Super, to je mnogo ukusno. Najbolji slatkiš na svetu. Hitno mi treba još. Poješću sve do posljednje mrvice. Sljedeći put pazi šta radiš, Ema. Sad si sva crvena. Miranda, tvoj red. Šta? Gomila sirovih pilećih jaja? Priznajem da to nije ono što sam očekivala da vidim. Pa šta ćeš, prijetno. Ne možeš da odbiješ, jedi, inače ćemo ti pomoći. Ne, sama ću. Jako će to biti mnogo teško. Juj, to je odvratno. Ne mogu ovo progutati. Dogovorili smo se da ćeš pojesti sve. Daj da ti pomognem. Sad ćemo spremiti koktel od jaja. Veruj mi, svidjet će ti se. Uzet ćemo veći blender i sipat ćemo sva jaja u njega. Tako je. Vrlo je jednostavno. Vidi kako mi dobro ide. Pazi, John, sva ljuska leti u mene. Ja uzvinjema. Pa, vreme je da promučkamo naš koktel. Samo treba uključiti najveću brzinu. Gotovo. Sipat ću koktel u ovu predivnu čašu. Jao, to je prava bomba. Ja bih i sam popio ovo. Hvala, John. Izgleda prilično dobro, ali intuicija mi govori da to uopšte nije lepo. O da, opet ukus sirovih jaja. Ne mogu više. Uj. Zašto si mi to pljunula u lice? Da li je to tvoja zahvalnost? Nadam se da će mi hrana pomoći da se smirim. Iako sumnjam, jer je to zeleni grašak. Ne volim ga. Jedi, John. Sam si rekao da su to pravila. Prvo moram otvoriti ovu teglu. Neće, predajem se. To je lako, gledaj. To je to. Izvoli. Hvala puno, Ema, šta bih radio bez tebe? Verovatno ne bih jeo ovaj gadni grašak sada. Možda vredi mu dati šansu? Da. Nije tako loše kao što sam mislio. Mogu pojesti celu teglu odjednom. Nisam mislila da će ti se toliko dopasti. Ali jeste. Joj, šta je sa mnom? Ups, imam gasovi u stomaku. Izvinite. Šta si to uradio, Johne? Sad ćemo da se ugušimo. Žao mi je. Ovo je verovatno kraj. Pa, gospođice kuvare, vreme je da započnemo naš izazov. Želim da mi spremite ukusan hamburger. Hej, jel vidite? Važi. Najbolja sam u tome. I tačno znam da prvo treba ispržiti lepinje. Ako koristiš kupovne lepinje, onda da. Ali pravi kuvar može sam napraviti lepinje. To se radi vrlo brzo. I tako će hamburger biti 100% ukusniji. Ne izmišljaj tu. Da vidimo da li će se toliko hvaliti kad tvoje lepinje postanu crne. Ema, šta je to tamo? Nema ništa, zašto me ometaš? Čekaj, a šta je to? A zašto je moja lepinja pocrnela? Ovo me baš podsjeća na mastilu lignja. Tako je, ovo je genijalna ideja. Crne lepinje izgledaju mnogo bolje. A vreme je da stavim lepinje u rernu. Tako je. A ja ću preći na mleveno meso. Glavna stvar u svakom hamburgeru je ukusna pljeskavica. A moje pljeskavice će biti od sira. Šta može biti bolje? Gledajte kako su lepe. Bolje će biti hamburger sa morskim plodovima. Takav hamburger se služi u najskupljim restoranima. Jesi li ikad vidjela pljeskavice od škampa i rakova? Sad ćeš vidjeti.
Biće mnogo ukusan. Mislim da to nije dobra ideja. Ljudi vole nešto klasičnije, kao što je moj hamburger. Treba ga samo sastaviti. Pogledaj kako je lepo i privlačan. Jane neće ni probati tvoj hamburger kad vidi moj. Napravit ću mnogo lep sos od avokadu, limunovog soka i začina. Sve to treba dobro umutiti u blenderu. A sad mogu sastaviti svoj hamburger. To je to. Samantha, izgubit ćeš. To ćemo još vidjeti. Jane, a vreme je da izabereš pobednika. Ne znam odakle da počnem. Probat ću prvo ovaj klasični hamburger. Mnogo volim takve. Nevjerovatno ukusan. Ok, spremna sam da probam ovaj crni hamburger. Tu su čak i specijalne rukavice za jedenje. Da vidimo da li je ukusan. Joj, fuj, odvratno. Mrzim morske plodove i avokado. Ne, Samanthin hamburger mi se sviđa više. Pobedio je. Šta ćemo spremati u drugom krugu? Jede mi se odrezak, sočan i ukusan. To je lako. Moj odrezak će te oduševiti. Pa vreme je da počnemo. Napravit ću sos od maslaca. Radi šta hoćeš. Najbolji odrezak je onaj koji je spremio profesionalac, to jest ja. Pržiti u tiganju je dosadno. Kućni roštilj je mnogo bolji. Gluposti. I u tiganju se može spremiti odličan odrezak. Ja ću koristiti pravu vatru. Nije loše, ali odrezak sa roštilja će svakako biti lepši. To je očigledno. Nije tačno, vreme je za tajni sastojak. Najlepši sos za meso se pravi od meda, senfa i limunovog soka. Ne postoji boljeg sosa za meso. Sigurna sam da će Jane biti oduševljena. Svaka čast. Ali moj sos od maslaca nije ništa gori. Dodat ću još malo paradajza i grančicu timijana. Jane, možeš probati? Da, završili smo. Ovaj put ću probati Emino jelo. Da vidimo koliko je njeno meso ukusno. Miriše super. To je nerealno ukusno. Probat ću meso sa sosom. O da, Emma, svaka čast. Tvoj jelo je mnogo dobro. Sad ću probati Samanthin odrezak. Miris je odličan. Wow, to je božanstveno. Najbolji odrezak koji sam ikad probala. Samantha, opet si pobedila. Hvala, najbolji sam kuvar. Spremni smo za novu rundu. Ovaj put hoću da jedem sushi. Možete da krenete. To nije ništa za mene. Znate li koliko sam sushi napravila tokom života? 1000. I tačno znam da treba početi sa kuvanjem pirinča. What? Slažem se, a dalje ide krastavac koji treba tanko iseći. Pirinač je spreman, dakle ja mogu preći na krastavac. Samantha, naši recepti su vrlo slični. Upravo si, ali vidjet ćemo šta ćeš da radiš kada tvoj pirinač odjednom nestane. Ona čak ništa ne primećuje. Gde je moj pirinač? Samantha, jesi vidjela tanjir sa pirinčem? Ne, imam svoje posla. Okej, moram se snaći nekako. Dobila sam zaista dobru ideju. Mogu napraviti ruske suši. Da bi to uradila, moram prvo napraviti testa za palačinke. Mislim da će se Jane dopasti moj eksperiment. Najbolja sam u upravljanju palačinjaka. Op, to je to. Prva palačinka je spremna. Šta, palačinka? Ali to nisu suši. Ja ću sve raditi tačno po receptu. To je to. Svi sastojci su tu. Sad treba uviti suši. Zato imam specijalnu stvar. Tako će moji suši biti ravni i lepi. A sad mogu dodati ribu.
To je to, završila sam. Ostalo je samo dodati malo wasabija i džumbira. Tako je. Super, ali moje jelo će biti originalno. Ovo će biti sushi sa bananom i džemom. Svi ljudi vole slatko i Jane isto, tako da će biti oduševljena. Preliču svoje jelo sirupom od jagoda. Da vidimo čije jelo će se više dopasti Jane. Možeš probati. Završili smo. Oho, odakle da počnem? Probat ću prvo klasični suši od Samante. Nisu loši, ali kao da nešto nije u redu sa njima, ne razumem. Hajde da vidimo šta je Emma spremila. Još nikad nisam jela slatki suši, a veoma su ukusni. Emma, čestitam na pobedi. Konačno, morala sam bar jednom da pobedim.